Tajni štek. Specijalno vare. Ne može da ga provali ni Bog, ni Allah. A? Sredo je. Kud da ga je pravio mađioničar? Pa dobro, vjerujem ti. Ajde kad se navalio. Imate i bakšiš. Imate obraz svaka čast. Od sobeta. Šta, bakšiš? Ma nema potrebe. A? Za vas, bakšiš od Velja. Pa, braćo, palavi i živjeli. Ađe, pogubiste nas, junake, stoko pogana. Sra vas bilo. Puh. Ne kenjaj! Oh, koji si ti čovjek? Žuriš mi nož dok me ljubiš. Sredo je. Ispala mi crijeva, Sredo je. Izdrži, Krco. Oj, ko milo. Krco, ne budi žena. O, živote moj. O, nesreća moja. A tamo je zakupio limuzinu. Žirku. Evo ja sam. Vratio sve na svoje mjesto. O, nesreća moja. Ja ću da preživim. Hoćeš kurac. O, majko moja. O, limuzina moja. Jebala te švarska limuzina. Da te jebala, evo ti. Mirko, Mirko, pa malo ti još da si mene ubio. Ne grebi mi auto, Mirko, ne auto. Izgleda ovi man drknuli čavče, ne mogu da verujem. Pogledaj kako su se samo usvinjili. Vidi, ovi što lepo čavče, sedi a ko da je živ. Opušteno sa Nela dušo, ovi su ga već ispušili i mi im tu više ništa ne možemo pomoći. Ali vidi, možda oni mogu nam. Ja. Ima više deviza nego Ante Marković. Šta ćemo sad? Imam ideju. Da otvorimo neki klubić negdje na moru, da. Daleko. Aha, ali pre svega ćemo zauvek da odemo iz ulice Gavrila Principa. Saludaru, jebeš i matere. 3 godine u Mardelju, samo što mareše kamione da ih voza. Ne razumiješ ti to, Rambo. Džaba je. Jebeš i matere, ako mu se izlazi. Provali? Lud? Lud! Ima i potvrdu. Kako ono? Pa misliš da autonizam? A pa to ti je nešto drugo, Rambo je. Spreman sam. Doktore, sve najbolje. Hvala. I tebi, Rambo, i nemoj mnogo da zlostavljaš doktora. Ma jebi se, majmune.
I zajebi kamione! Putića ode na dve strane, samo pazi kojim ideš, moj dragi jarane. Suzana Medenica. Slovenačka policija sinoć je, kako reče ministar Igor Bavčar, pojačala kontrolu civilnih aerodroma, ali su od 13 sati 30 minuta... Gospode, Bože, šta će biti s mojim kućom u Poreču? Znate, to je Ana Bela, prva do restorana Sidro. Bilo je incidenta na relaciji Slovenačka policija armija, slučaj za ustavljena vojnje u ovom vrstici... Epa, Suzana! ...odzinima i na pravcu Postojna i Bala. Grabi ditet. U saopštenju Republikom sekretarijata za informisanje, kaže se... Ne, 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 nemoguće. Neka greška u pitanju. Nije, nije, zaista. Pa, ne, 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 nemoguće, mislim... Kad može abortus? Za 3 nedelje. To kasno, čovječe, si lud, misliš što da radim? Razmislite o svemu, dobro. Da li baš abortus? O čemu ti pričaš, čovječe? Kako hoćete. Dubrovnik, jeste normalno? Gde su moje pare? Suzana, ti vidiš šta se dešava. Ne gledaš televiziju, zemlja se raspada. Može i rad da izbije. Boli me bre dupe za rad, reci gde si mi sakrio lovu, jel čuješ? Suzana, si? Gde su mi pare? Novac ti je na sigurno. Si valjda propio 2000 maraka. Ložio sam i tvoj i moj novac u privatnu banku koju je osnovao sin generala Kukolja. Bilo na televiziji. Za godinu dana imaće 6240 maraka. Za godinu dana imat ću 6240 kuraca. Čale, ko si ti komad budala? Tražim sina u Vrnjike kao vodor, a ništa ne znam o njemu. Ups! Ma radit ću šta god. Krta ću portrete, prodavat ću kičmu, zažet, pevat ću bilo šta, ali idem na more. Samo preko mene mrtvog. Tatice. Ajde, ne kukaj, nisi valjda planirala da praviš još dece, a? Žali Bože što si mene napravio. Naredit ću u vojnoj policiji. Uhapsit će te kud god da kreneš. Ja nemoj samo da pogineš, molim te, dok mi ne vratiš lovu, važi? Ćao. Do tada je publika mirna. Počela sa navijanjem. Udri Bruce Lee, tepaj Bruce Lee, pobedi gi svi. Ne daj nikom da poživi ove polaži. Udri Bruce Lee, tepaj Bruce Lee, pobedi gi svi. Ne daj nikom da preživi ove polaži.
Milo, šta ću sad? Majko, Milo. Dobro, dobro, dobro. Šta je dobro? Šta je dobro, kretenu kretenski? A nisi mrtva, nisi kviknula. Molim? Nisi mrtva. Ti si razočaran, jel? Nisam uopšte, kažem, dobro je. Šta dobro, super. Pa šta bi ja sad da si ti tu mene skviknula, ja bi se sjebao totalno. Sjebao bi se? A ja? Ja se sjebem i kad kjera zgazim, a kamo li osobu? Sjebat ćeš se kad te prijavim pandurima, debilčino! Nemoj, molim, nemoj materijete, stani, vidi. Ajde se pomenimo odavde da me poginemo. Vidi, pa nemoj da se ljutiš. Pa ništa ti ne fali, samo malo tu što se nešto... Au, pičku materinu, možda mi ostane ožiljak čoveče. Pa nije to ništa, pa ne da si mogla poginut, mogla si i glavu izgubit, znaš. Tu, jebem ti mater, moronsku. Nemoj tako, ženska glava, stani bona, stani, stani. Oj jebot. Aj, jebem ti mater, kilavu. Aj. Ako nećeš da te prijavim, vozi me do mora. A to ne, to nikako. Ja uvijek vozim sam i nikad ne prijemam nikog. Je ti to jasno? Čoveče. A? Zašto voziš u čarapama? A? Veći mera, bolje ostati papuče se. To nije moje. A? Nije moj kamion. Kud idemo? U Dubrovnik. Dubrovnik? Je ti to možda nešto smeta, a? Meni bona svejedno. Šta ti uopšte voziš? Kamion. Mercedes-Benz 12-13 model od prije dvije godine, 89. TB, 165 konja. Mislim, šta prevoziš, čoveče? A to? Nemam pojma. Imaš potres mozga, a? Pazi na preslake, nemoj samo po preslakama. Dobro je. Možda ti pridržim čelo. A? Ubit ću te, moram. Dobro je, dobro je.
majko moja, divna, mila, lijepa gizdava. Aj, o tebi, Banja Luka, šeš se vda. Ne mogu više da istražim. Šta? Ne mogu više, brzo neka. Šta ne možeš? Brzo, upiškiću se. Si luda, Bona? Šta će ti bilo gdje? Neće piškim na putu, seljačina bosanska. E, nemoj tako, alo. Možeš valjda za nekog grma pišat. E, nisam čuvala ovce s tobom da piškim iza grma, čobane. Vozi me da vodite ja brzo. Dobro. E, dobro je. E, ne mislim da se pobiješ. Sveš ti vidit ko je čoban. Kako se zovete? Vjevard Boris Bučka. Šta je Boris? Se čega se vodi ova ratova bitka? Otko znam, šta znam, ovi, koliko ja kužim tu, ovi kao hoće da se odcjepljuju, a mi kao ne damo. Definitivno se osjećam posrano. Pa evo ja bi ti pomogao, samo ne znam kako, reci kako. Možda ti kupim sladoled. Jesi moron. Ali to je baš lepo od tebe. Ajde, kupi mi sladoled. Koji ćeš? Što mrzim da odlučujem. Evo, uzit ću ovaj crveni. Ne znam ti ja to. Moraš mi pokazat koji je crveni, da znam reći. Ne znaš koji je crveni? Ne znam, ja sam daltonista. Ne vidim boje, sve mi crno-bijelo. Zajebavaš. Ne zajebavam. Majke ti. Ti tani. Što ono kao crno-bijeli svijet. Crno-bijeli svijet. Crno-bijeli svijet. Alo, Antvi, zvodi vamo. Jebote, ovdje samo turbo shit. Ovi ljudi nisu normalni. Nije čudo što su svi odlepili. Šta ti je? Šta me vuče? Da nas pobiju. Šta će da me ubiju? Što ne volim džibersku muzicu, a? Ne razumiješ ti to. Pušite mi kurac. Pušite. Mratko, bo sam Čeros. A sve oko mene je crno-bijeli svijet. Crno-bijeli svijet. Crno-bijeli svijet. Šta radiš to? Si normalna? Batam u crne gilje. Batam u crne gilje. Tum. Ti stvarno nisi normalan, majke mi. Gdje si bacat ovako lijepe sandale? Koje su mi boje nokti? Ne znam. A koje je boje kamion? Sive. Sive koje sve ostalo. Ja sam dugo kontao o tome, znaš? I? Šta si skonto?
Pa možda treba da vidiš lako kako ja vidim. Sivo. A stvari jesu u bojama. Ma otkud znaš? Kako znaš? Znam, vidim. Nas koji vidimo boje puno, a vas da to niste malo. Zato smo mi normalni i u pravu smo. Vi ste bolesti. Samo zato što vas više. Slovenačka policija armija u slučaju zaustavljanja vojne kolone u Vrhnici i na pravcu Poslovina i Pala. Slovenačka policija, osim što putno motri teren, deli strancima prospekte Welcome to Slovenija. Welcome in Slovenija. Danke. Haben Sie pas? Ja. Ma ja, imaš pravo, koji će nam kurac vijest? Jo, vidi ovo. Neka super zajebana rakija. Vidi ovo pakovanje američko, ba, još malo. Uzmi, bolje ti ovo nego on tvoje tablete, droge i čuda. Aj ne seri, moron. Dobro, dobro. Doće cica na kolica. Kaže se doće mace na bratanca. To se možda kod vas tako kaže, ali kod nas se kaže doće cica na kolica. A ne da se svađam, ajde. Kaka je jebote šaban. Juta ko pisaća. Gde držao backu spozu? Ujebote. Šta to bi? Išao na večali, jer oknulo. Šta je ovo, bakšiš? Kontam, zašto je bakšiš? Jaro, vidi šta je ište. Stani, ej, mladi, stani. Kamion, ej, plati! Neki prikaz, Juri! Bože, dinamita još! Da, još dinamita! A dinamita, ej! Jebem te gluva, dinamita! Čoveče, evo te. Pazi kad je rock'n'roll stigo čak i u ovu vukojebinu. Nije ovo vukojebina, ovo ti je Podrinje. A Podrinje? Podrinje. Podrinje, Podrinje, kad me vidiš jebim. A šta je ono tamo pisalo? Guns N' Roses, rock'n'roll. Epitaph for Destruction, civilizacija, evo te. A? Guns N' Roses. Take me down to the paradise city when the grass is green and the girls are pretty. I want you, please take me home, whoa, whoa. Take me down to the paradise city when the grass is green and the girls are pretty. I want you, please take me home, whoa, whoa. I wanna go. Lijepa gizda. U tebi je Banja Luka, uzdah momaka. Pevaš svaka ti čast. Ha, kako neći pevat, Suzana, eto me moj Bosnik. Što si odlepio kod Hollywood? Kako nije, Bona, kako nije, pa gledaj samo, pogledaj te ljepote. A, kad si daltonista, pa ti Bosna Disneyland. Dobro je, hajde, stičeš na more, jebalo te more. Debilu čoravi. Jebalo te crveno. Zbog njega mi ne daju vozač. Sreća da nisam brže vozio. Ko bi ga po ovoj klizavici stigao? Sreća da je mrtav. Gdje
Gdje je tu sreća Đoga te blentavi? Mislim, sreća da je već bio mrtav, da nije bio živ, to mislim. Pa da je živ, ne bi ga saranjivo, jebem te pametna. Aj sad, bježo odavle dok te nisam likvidirao. Jadni moj Danga, kako sam te bio picnu, bio si ljepši nek žive. A sad, džaba je. Sad je džabe, sad te mogu jebati. Nemoj tako, pa šta mu fali? Vidi ga kakav je, super izgleda, kosa slate. Ne diraj ga! Šta ti je to trebalo? Ubij me ako znam. Ne bi ja, ali moram. Ti si me natjero. Ja te natjero? Pa nemoj sebe da lažeš, nisam ja takav. Ja tebe ne bi nikad natjero da me ubiješ, ne bi nikad majke mi. Evo, ubij me ako lažem. Lažeš, lažeš. I ti si njihov, što si ga diro? Ček, stani, nisam ja ničiji. Slušaj, nisam ja odavle, uopšte. Slušaj, gledaj, vidi. Bez veze ti da me ubiješ, totalno bez veze. Mislim, pogledaj, realno, zar nije? Nije. Vidi, mogu ti pomognem šta god ti treba, ako želite prevezem i tebe i Dangu, gdje god hoćete, a? Dobro. Slušaj, treba da prošvercujemo Dangu. Volio jednu njihovu, pa ga slučajno koknuli na jednoj svadbi. Hoću da ga vratim kući. Kontaš? Ja. Babo, da mi je lizat. Hvala, babo. Češ, nestao? Ja, nestao. Ja. Ti se tamo raspričao s onim kočijašem, mašeš rukama. Dobro, dobro, ajde idemo. Evo, ja sam uzela što treba, ti samo plati. Šta je ovo? 2200. Ma daj nam dvije paštete, frta ljeba iz ostala parizera. Ja ta govna neću da jede. Dobro, ajde. Dena, plati mi ovo čuda. Ne, nemoj, molim te. Tvoje su pare, ti uzmi po svom. Pa šta sereš u pičku materinu? S kravama, bre, tako pričati, jasno? 2250, nije bek cicija. Krala, penjantiće hladnju. Ma, ustanj, gledaš, Bog se je pokušao. Isto da mi objasni. Ovo je Danga, ovo ti je rođak Kundak. Šta s njim? Ubila ga ljubav. Napio se čovjek. Hoće da izađem. Nemojte, drugarice, bit će miran Danga, evo, držim ga ja. Ratko! Ajde, Jarane, dosta smo odmakli. Če ja te ostavim? Eno, na vrone čuki. E, crni Danga, vas da si koku napado. Ni mrtav da se smiriš. Prošla je njegova, drugarice. Danas svaki mjesto kite gleda pušku da digne. Neće. Dobar, Danga, dobar. Ajde, stani, tamo će sada kojica. Ajde, izdesi ga više, dosta je bilo, ajde. Brže. E, pusto ti to. Nije se videlo ko si, šta si, no kako prislanjaš. Aj, sretno. Treba će vam sreća. Ovo je tako što ti ruči jada. Ne razumem, pa šta ako iz drugog sela? Ma pusti sad to, zaboravi najbolje. Nije važno. Nego reći ti meni, što ideš ti u Dubrovnik? Idem na more, malo da iskuliram. A pošto nemam love u Dubrovniku, ću da prodajem kič pejzaže, da pevam, da portretišem. Ti crtaš? Daj da vidim.
Mrake. Nema veze, inako ne vidim boje. E to što kažeš. Jebote. A ti si... Ti si umjetnik. Ne seri, budala. To je đubre za kretene. S razglednice precrta. Svejedno, svejedno. Evo, ova mi se najviše sviđa. Još kad bi video boji... Iha. A bi li ti meni ovo prodala? Poklonit ću ti. Ali kad stignem... Banja di Luka. Ih, Banja Luka na moru, gdje to ima? U Italiji. Lijepo crtaš. Lijepo i pjevaš. I tako, mislim. Lijepa si. Onako, sva. Ovo? Ne znam, nekako ona. Braziru, imaš cigaretu? Ima, ima, kako već biti za kolegu, valjda? Gdje bi ti za auto s beogradskim tablicama? To, stan da ti dam nešto iza meze. Jel šta vozim? Klozetske šolje, bide, italijanske kade, nameštaj, sve iz generalskih stanova, od Slovenije do Splita, evakuacija. Jebavaš. E, a gde ste vi krenuli? Dubrovnik. Kakav Dubrovnik? Njihove kontrole se na putu nikoga ne puštaju. Nema šanse da prođete Hercegovinu. Jao, krastavčiće, evo, božavam krastavčiće, hvala. Hajde srećno. I tebi. Jel, koliko brojiš? 32. A kad se skinem, Juga me više videti neće. Hajde čao. Sitno! Nisam. Trajno nesposobno. Što pitaš? Onako. Ajde, laku noć. Laku noć. Gdje zba riblja čorba? Šta ćemo sad mi? Da idemo uopšte? Nemam pojma, jel ti znaš možda? E, aj ne seri ovako rano ujutro. Si čuo onog dečka sinoć? A konto sam o tome i mislim da je sve ono izmislio. Samo se pokaže da se folira pred tobom. Pa, nije baš sve. Pa nije sve možda, ali je dodao nemilice. Šta ti je bona, država, armija, pa nije to... Šoferska kafana, da svako fata šta stigne. Ništa ja u to ne vjerujem, valjda ja znam šta je red, disciplina i zakon. E, usporeno, provjerit ćemo.
Boga mi, nije lagonaj. Šta ćemo sad? Vidi onaj, šta sam konto, ima tu još malo jedna raskrsa, pa sam htio da te pitam, da ne bi išli kroz tu Hercegovinu, znaš. Mogla bi ti na more neđe drugo, kontaš, mislim neđe na sjever, tamo ti je mirnije, a? Misliš Istra? Poreći to? Ja, može, poreći, to. Mada ja sam konto Italija, zamisli Italija, joj majko. Fiat radi kamione s Volvom najmanje 300 konja. Pa autoputevi, pičiš, pa nema kraja. Nemam pasoš. Nemam nija, a mogu sredit, ma ko? Ma ne, moram da se vratim za Beograd za dve nedelje. Ali Poreč, može, Poreč je cool. Znam tamo jednu kuću, odmah da je restorana Sidro. Vlasnik garant neće biti tamo. Znam ga, jedan odličan ginekolog. Sklonim to sranje, molim. Šta ti, evo te, nije ovo ništa, samo travu. Rekao sam ti, neću to sranje u svom kamionu. Nije ovo tvoj kamion. Proću se mi sjebaš, ne! Proću na svoju zigrava, što ti izme za svoj tijet čali, ne! Proću mi sjebaš! Čekaj, bolno! Evo, sad smo na sigurno. Znam ovaj put ko svoj džep. Ovdje nema frke. Ajmo, kuglica mala, lov vam dala. Sreća oče svako ko igra kod grbavog. Ajmo, izvolite. Srednja ili desna? Srednja. Pa nemojte mi srednja, pa gledam ja jebom ga ti srednja desna. Srednja. Evo je ovdje. Gdje ćeš? Ne brkaj, mi će ruke, ništa. Ajde. Života. Izvolite. Jebga, ma, nema sreće. Materio, jebem. Nemoj, bacaj. Jeli grbo, grbavi. A? Pa ti si meni našu zajebala. Nisam materi mi, jebo. Pa ti si meni našu zajebala. Nemoj, care, molim. Pa to mi je 7 dana što sam radio, jebote, nemoj. Nemoj, grbavi. Gdje namo? Gdje? Namo! Hajde, šefe! Dobar dan. Ima vrućine? Pomalo. Boga mi... Vazduh trepti kao da nebo gori. Sprema se oluja. Poslao te cobe, a? Možda. Šta bude možda? Kako možda? Pa možda, mislim, more bit, ali ne mora da znači. Danas su svi riješili da me jebu. To je čudo. Izlaz van! Izlazi van, ludba! Dobro. Evo red, nema frke. Šta ti čovječe kosi, bre ti, a? Ti, mala, da šutiš. Da te ne bi karali u šupak. Momentalno! Sva četvorica! Čula! Ajmo sad ispuno ove. Jesam li rekao? Vazduh trepti kao da nebo gori. Jesam. Šta si ti rekao? Srema se oluje. Znači šta? Poslao te cobe, jel? Jesam. Pa je to bilo teško. Eto, poslao ga cobe. Ubijte ga odmah. Nije, kakav cobe, ne znaš glave koje je ta, života mi. Ne znaš. Elise, pretražite kamion. Laži. Ajde. Ču. Polako, Bulan. Pa samo reci, gdje ste poslao me cobe da dotvorim oružje onima na gornjoj glavici? Tu mater vam jebem! Samo to reci, gotovo. Ma
ne znam, bolo noću mu priče. Šta si, a dva put si znao Lozinku, a? Gdje neću zvat Valtera, gledao sam ga u CZ-u pet puta. Još malo, Ratko, još malo. Ako je oružje u kamionu? Znači da im jebe mamicu. Upčita! Pa iako nije upčita, koji ćeš mi kurac? Ne. E? Nema. Nema? Nema, šefe. Možda bi mogli nešto da se dogovorimo. Ma Dene, sveri materi, pogriješili smo. Ja ti se izvinjavam. Ali moramo te ubiti, jebi ga. Ma šta ti je bola, nema vi takav čovjek, pa nema razloga za to, gdje će ti duša? Stani malo, čisti. Tatini mamin. Pa ču čovjeka, tatini mamin. Pitam jesi li naš ili njihov? Naš? E fino. A koji smo to mi? Ma nemam pojma, pa meni to sve jedno, sve mi isti kurac. Pa ono je sve isto. A kurac boga mi nije. Skide gaći. E, taj film, boga mi neš gledat. Želi? Jest. Ajde da vidimo. Dobro, dobro. Šta je, panika? Panika mi za vas. Kad vidite pitona, cjebat ćete se totalno. Pazit ću vutru, definitivno. Joj, Bolan, jel mogu da ga uzmem za uspomenu? Brš, sram te bilo! Šta te zapucam? Čovjek je Tito za sve nas, jebot! Jes, hvala. E. Gospodine, ko si da si? Od danas su svi putevi za tebe otvoreni na ovoj teritoriji, zvanoj Kokina autonomna oblast. Oprosti, ja sam Kokara. Drago mi. I svaka čast. Idemo. Prijatno. Šta je sad, bežite, a? A, bežite! Šta imam mamicu da vam jebem, da čalete ću da pošaljem, da vas avione ću da pošaljem vojsku, da vas polupa vremura da vam polupa. Joj, majko, draga. Elvis, ha! Idi, matera, ti probušim gumu. Izvinite, Boga vam. Mi smo inače fini, pošteni ljudi, nego došla ova situacija. Evo, kad završi ovaj velaj, došao je kod mene dole u Donju u Glavicu. Imam ja kafanu, onako se zove. A Gigo peče Valkeće vape. Za vas je džaba. Domčenja, nemojte šta zamjer. Sretlu. Ajde, molim! Ajde! Ajde! Ajde, molim! E, mi se najljutiš na mene. Da ti misliš. U pičku, materinu čoveče, jel vidiš šta voziš? Jebote, sreće da ovi nisu vidjeli. Šta je ono čoveče? Ko je? Neki patuljak. Jao, patuljak iz šume. Ne krijem, imam stopere. Neki grbavac. Pa nije valjda. Ček, ček, ček. Gdje si grbavi, jeba mater svoju ludu? Pa to si ti, Ratko, care, nisi te prepoznao, jebem te u glavu. Kad te pustiš je prije? Joj, e, grbavi. Samo si manji pozdo, samo ti taj ruksak malo porastao. Aj joj, šuti. Kod to prebio, majke? Ma šuti, ne pitaj. Hoš me povesti? Hoću, kako neću, normalno. Aj, mate. Aj. Juj, koja trebava. Slušaj, da fino da se ponaša, se čuo, ozbiljno ti kažem. Nema problema, Ratko. Se čuo? Nema problema. Znaš me, jebori. Znam te, zato ti kažem.
Jebi ga, ste priještila? Ma ne brini, Bona, ništa ne boli od takve ljepotice. A ne bi ni žalio da me sise uvuši. E, sad, ko su mi neke sise? Ma nemoj tako, sise su sise. Nisam znala, sam šibicarski tip. Joj, ma čiji ti nisi tip? Nego na ovog ratka ne računam, on ti se samo na kamione pali. Dok su ti grbavi? Treba bježat odavde, pa bilo dje. Što i vama dvoma savjetujem. Už ko špica? Nismo mi zajedno. Samo slučajno zajedno. Bez obzira. Pa bez obzira, ti vidiš šta se dešava. Pa sutra se možeš probuditi s mjetkom u glavi. Ratko, už ko špica? Neć, hvala. Danas ti svako zlato daje samo za pušku. To ti je sad glavna stvar. A tako, majke? A ja? A vidi onaj... Bavili se ko od ove naše poznate raje tim oružijem i to? Znaš ko? Ko? Švabo. Švabo ti je sad glavni. Švercuje oružje, ljude. Ima ovaj Luna Park po ovim vašarima. Sad je na Drekavici baš. A što? Bez veze, nako pitam. Joj, mala, da mi nije ove grbe, sad bi te zaprosio materi. Što? Šta fališ ti se grba? Meni je to baš šarmantno. Cool. Ono, onako mali, ja... A misliš za... Grbavi, koji ti je kurac, alo? Bola šega, malo, šta ti je? Šta je meni? Šta je tebi? Lovio jedan čovjek ribu, lovio cijeli dan. Pa ulovio ribicu zlatnu, pa ulovio ribarski san. Pusti me, reče riba malo. Unit ću ti jednu želju, provedi život koliko svoj, u pravoj sreći i veselju. Dojdi mi, digi, digi, dojdi mi, dojdi mi, dojdi mi, digi, digi, di. Dojdi mi, dojdi mi, digi, digi, dojdi mi, dojdi mi, dojdi, doj, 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 doj. Ratko, brate, hvala za vožnju i čuvaj mi ovu malu. Hajde, uzdrav. Ovo je Quasimodo je genije, majke mi. Kreten. Ti kao nisi kreten. A što nisi ostala sa njim, kad ti je zabavniji? Pa normalno da je zabavniji. Čovjek je duhovit, peva, zeza se. Nije kreten ko ti. Slušaj, ti si glupa, nije ti ovog Beograd tako zajebaš. Razumiješ? Ti ćeš da mi govoriš kako se ponašam, jel? Da nećeš možda da mi naređuješ poročino, a? Na što ti bre ja ličim, čoveče? Nisam ti ja kamion, jebote kamion, da te jebo u dupe. Kak je vezima kamion, šta mi diraš kamion? Ja sam samo rekao, zašto nisi ustala sa njim kad ti je takav genij? Slušaj bre, budaletino, nisam ja s tobom, ja se samo vozim s tobom, jel ti jasno? Pa nisam te ja molio da se voziš sa mnom. E, pun mi je kurac i tebe i ovog mora i ovog puta. Stani, vraćam se za Beograd, stani mi pored kafane. Možda stanem? Hoću. Možda stvarno da stanem? Hoću! Za doktora, znaš? Ljubomara si na patuljkaj! A ti si Bona luda, totalno! Drogarašca jedna! Hoću da mi kupiš Mercedes Benz. Olo, hoću da mi Mercedes Benz. Olo, hoću da mi.
Jebale vas, košpice. Ti neka pomoć. A, sad ćeš malo da vidiš pravu moću. Odjebite! Sad ću Muriju! Muriju! Muriju, ne seri! Hvala mi, mislim, ubit ću vas! Mirno! A, o, ko se bije, taj se voli! Odjebite, neću! Sam bići, volim se što vikali. Sad ću Muriju! Muriju! Muriju, ne seri! Ne seri! Mater, seretko! Čekaš, Limun, ulaz do kamion! Udri ga, baj! Čega? Svega. Nema razloga, ja sam kriv. Jebem ti život, vidi na šta ličiš. Na šta liči? Na morona. Pa izvini, eto, izvini. Što mi se izvinjaš? Što mi se izvinjaš, morona je... Mislim da bre ja boličarka. Ne podesim krvi ta sranja. Evo ko su da mi ulepiš tim slinom? Ajde, dobro. Ajmo tamo do jezera da opreš to. Hvala Bogu da se rešiš te džiperske majice. Potkošulja, šta je fali? Šta je ovo pis? Pa nije Bona pis, to je Mercedes. Srud, bre, ćeš da se inficiraš. Pa, koja mi je boja pupak? Sačekaj.
A ne, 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 neću to sranje, ne dolazi obzir. Ne dolazi obzir, majke. Probaj. Možda vidiš boje. Boje? Da. Kako to misliš? Pa probaj, čovječe, to ti je barem šansa. Neće biti ništa, veruj. Ovo je to samo trava. A? Da ne postanem narkoman. Nećeš. Baš suprotno. Ako ne dobaš, postaćeš narkoman. Ne kontam. Kako? Marihuana i alkohol su ti lake droge. A sve oko nas su teške droge. Politika, televizija, vesti, loženje na rad. Kokain, heroin, sintelan. Turbo folk, jebote. Demokratija, komunizam, kurac, palac. To su zajebane, teške droge. Ja. Ovo je zezanje u poređenju s njim. Način da ne postaneš narkoman, kapiraš? Jebo, majku, ti škole završila. Vidi ovo, to, slovo boje, a? Ujebote. Vidi ovo. Neću vratit svoj rodina. Prastara Ljiga iz tvojih krajeva. Dođi. Ja? I već odavno imena im ne zna. Samo ponekad zimi, dok vjetrovi oplakuju dane, sjetim se tebe, tebe moja bivša draga. Vidim neko svetlucanje, kao zvijezda. Vidim velike vatre, kao zapaljeni plastov sjena. Sve mi se širi. Šta bih ti o sebi mogao reći, osim da sam sreo mnogo ljudi, a da mi prijatelj nije bio nije. Čujem i vatro me. Da sam bio i gladan i slavan i veseo i plaćan i bjedan i sjajan, da me ljubilo, ljubilo mnogo žena, a da ni jednu volio nisam. Nešto mi šapne u srcu i znam da sam na svijetu sam. Thank you.
Šta to radiš? Crtam tetovažu. A ždaju, šta li je? Piton. Ali nemoj pogrešno shvatiti, nisi ja takav, majke mi. Nego ono, prvi kamion što sam vozio, Volvo, imao je pitona na haubi. I tako, htio sam da se pokažem pred rajom, da i to mogu izdržati. I eto. Ma glupost, totalno. Šta glupost? Baš je cool. Jes, cool vraga. Ja zbog toga nikad nisam htio s djevojkama, ono, eto sve do sad. Ti si definitivno najotkačeniji moron. Nego onaj... Oš ti udat za mene? Ti nisi otkačen, ti si lud. Nemoj tako, Suzana, nemoj biti okrutna prema čovjeku koji te voli. Evo, muka mi je. Ej, imam ideju. Ne boj se, imaš tinte ili tako nešto? Imam tuš. Super, daj vamo. Šta će ti? Pravim mašinicu za tetoviranje. Kako ti tetoviranje? Pa da se tetoviramo zajedno, jesi rekla da je cool. Ne boj se, ništa ne boli, samo malo pecka. Ma idi bre ti u pičku lepu materinu, znaš? Ej! Ej! Evo, ja ću prvi da vidiš da nije ništa. Šta je to? Suza, pošto ti Suzana. Pošto ti isto na rame. Nemoj, molim te. Ne mogu strpim bol. Neću moći da izdržam. Nemoj. Molim te. Kuća, bona. Pa pićem u Italiju, jebeš, Poreč. Nemam pasoš. Aj, nemam love. Ma imam ove puce, dole idemo kod švabe. Ništa ti, ne brini. Sve će Ratko da sredi. Puške, pozi! Ne gledaj oružje! Čekajte, čekajte, neko dolazi, stanite! Dođi pušku! Brzo, pokrivaj! Pomiri se tamo. Šta ti je, jebote? Pomiri se kad kažem. Čuješ? Aje! Slušaj, neću da mi budeš sjebana. Hoću da se osjećaš lijepo sa mnom. Zato ću ti dati da probaš. A pazi, to ni za, ali ni za kog na svijetu ne bi učinio. Šta da probam? Ne seri da imaš nešto. Naučit ću te da voziš kamion. Da vozim kamion? Ja, Mercedes-Benz.
Sjedi za volan, slobodno, vjeruj mi. Vidćeš, sve će da ti se promijeni, bit će ti super. Kad osjetiš tu moć, kad čuješ taj motor, ma... Ih, brate, jebe život. A jebe život. Gledaj sad. Ova lijeva papučica, to ti je kvačilo. To pitisni sad do kraja. Tako je. E sad polako, polako otpuštaj kvačilo i pritisći gas, lagano. Evo ga, krećeš. Bravo, majstore. Pazi, volan, gledaj napred. Do! Vidiš kako je lako. Eto, voziš, voziš. Bravo. Do jaja. Pazi, pazi. Samo pravo gledaj. I'm a Mercedes. Eto, voziš treću, bravo, suzo, carice moja. Baš, pa djeci, počeš da poljavu jebao ga, ti je normalno. Baš da se jako jebao. Oj, majke, jebe. Jebe, ti normalno. Dobro je. Eto nas, djeci, sad samo voziš pravo, nemoj se zajebavati. E, dosta. Kaki, dosta. Vozi slobodno dalje, tek smo počeli. Slobodno, slobodno. Bravo, bravo. Pazi, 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 koč, koč! Ne gaz, koč, koč! Ubila sam popa. A što ne paziš? Što ne paziš? Jesi li krštena? Jebi se, ti si kriv! A ne, mislim, ako nisi krštena, onda je svejedno što je pop. To ti je ko da si zgazila bilo kog drugog, kontaž. Ja da sam ga zgazio, ja bi se pravo sjebo. Jer ja sam kršten i vjerujem u Boga. Lukni bre, moročino kilova! Ti si kriv! Jebem te tu glavu, čorovu! Šta ti je, Bona? Možda ga nisi ubrao na mrtvo, a? Nema šansi, bio je star. Ako je bio star, barem nije bio mlad. Možda nije mrtav, ajde proveri! Ja? Šta ću ako stvarno nije mrtav? Kako to misliš? Mislim, šta da mu kažem? Neprijatna situacija, kontaž, stid me. Eto, eto kakav si ti! Kreten ko svaki muškarac! Džaba ti pitam kad nemaš muda, Ratko, ja ću sama, ne trebaš mi ti! Slušaj ti, ženska glavo, znaš li ti koliko ja godine vozim? I nikad nikog nisam ubio! A ti čim si sjela za volan, odmah si napravila sranje! I jedno što znači je pravi sranja! Pusti me! Puši, gorčinu mu! Gorčinu mu! Pa moram učinu jedna! Kretenu! Djeco! Pope, a ti si živ, jebo... Djeco, djeco, šta to radite? Ne smijete se tući. Jer kaže, bit će spašeni samo oni koji vole. I oni koji imaju love. E, dijete moje nekršteno. Pogledaj. Ljepota Božija. Pa opet nesreća velika se bliži. I pitanje, hoćemo li stići? Vi da pobjegnete, a ja da spriječim nesreću. A znate li zašto je to tako? Zato što je ovdje i Bog rekao laku noć. Tako nešto. Znaš li zašto? A otkud ja to znam? Zato što nas Bog ne čuje zbog našeg julijanskog kalendara. Bože mi prosti. I mi i braća Rusi molimo se po našem kalendaru, pa vidi kako nam je. A braća Grci isto pravoslavci. Prešli u novi kalendar i Bog ih čuje. Sve im ide. O čemu se radi? Ja se molim, rećemo Svetom Iliji na njegov dan, a njega nema, nije tu.
jer je tu bio prije dvije nedelje, razumijete? Jevrova, ko glumi telefoni? Pa jel nismo mi u pravu? Mislim, naš stari kalendar. Jo, kako si glup. To ti ko stari telefonski imenik. Okrećeš pogrešne brojeve. Ne znam, djec, ja vam rekao šta je i kako je, a vi vidite. Molitve se odavde ne čuju. Zato bježte, bježte tamo gdje će Bog da vas vidi i da vas čuje. Eno, to je mjesto, tamo ću. A ono je kraj sa zapisom i ako se posječe, to donosi tešku nesreću. Moram da ih spriječim. Kako ćete da ih spriječite? Pa riječi u Božiju. Izvinite što smo vas gazili. A nek. Evo, da vas bolje čuju. Jel nije njemački? Nije. Ruski? E, onda dobro. Ajte, djeco, s Bogom, bježte. A ti, Bože, razumi ako možeš. I ako si tu. Nije granica. Ako nije naš, neće biti ni vaš. Zato ga sjećemo da bi ga trebalo. Ne može biti. Sjeći! O, ljudi! Ljudi, poslušajte! Ne može naš nešto. Sjeći! Ovo nije ništa što može da bude. Slušaj vamo, ne zazivajte đavola, jer ako ga zazovete, on će nam svima da prostite sve po spisku. Jel vam jasno? Antihristi. Šta je ovo? Opet pis. Ovo je moj otac, Slavoljub. Stari, ovo je Suzana. Ona će biti moja žena. Vidi. Šta je stoka uradila? Majku ili mi jebem? Opa! Slavoljub. Uvijek je volio cestu, više nego šta. Slušaj, Ratko, moram nešto ti kažem. Tako su mi barem pričali. Ja ga nisam zapamtio. Poginuo je kad sam bio mali, znaš. Stara je poslije otišla s drugim čovjekom. On je puno volio, puno. I na kraju je zadavio. A, u pičku materinu. A jebi ga. To se ovdje kod nas često dešava. Ljudi su taki, strasni. Ratko, slušaj me. Ne znam, žao mi je da ga ostavimo ovdje, da mu skrnave ovaj grob. Stari, mi ćemo u Italiju, znaš? Pa nije mu valjda ovo grob. Ko će ga znati? Vozio je duplu cisternu s butan gasom. Iz one okuk je naišao autobus nekom ekskurzijom. Zanio se, prešao na njegovu stranu. I Slavoljub, šta će? Da ne bi spucao autobus, krene vamo i... Bum. Ma ništa nije ostalo za sarani. Firma nudila se sarani prazna sanduk. O šta ti je to? Kad stara samo uzela lovu za to. Ostao jedan ovaj volan, eto. U tom smislu ovo mu dođe nešto kao grob. A opet kažu ljudi ovdje, kad se nađe neko na cesti u nevolji, noć, nema žive duše, da se odjednom pojavi Slavoljub sve sa cisternom i dođe da pomogne. A ko će ga znati? Ratko, slušaj me sad. Ja neću biti tvoja žena i ne idem s tobom u Italiju. Jel ti jasno? Ja sam trudna
I treba da stignem na Portus u Beograd za dve nedelje. Dobit ćemo dijete. Već! Ne! Pa to je super! Super! Hoću kući! Ma kaka kuća! Italija, palme, more. Ko na onoj tvojoj slici, znaš? I mi s djetetom. Ma znaš kad ćemo se vratiti ovamo? Nikad! Vozdra, Juga, vozdra! Dobro, dobro, ajde. Idemo. Neć starog, dostavimo ovdje. Baci, što bi otišao u pizdu, mati. Oj, jebo! Kako je nađo? Ej, ovi izvana, pizda i materina. Samo haljcaju ili haljcaju? Vas da smo im gospođe karali, pa sad hoće malo da nam vrati. Jest! Aj, živio. Živio. Želim slučaj. Ovo je za mene. Šuti, dobro da i tebe nisu u neku vojsku stavili. Pa kako će kad ne razlikujem boje? Ha, a šta ima da razlikuješ? Građanski rat, nema boja. Baš u tome je fol, da se ne zna ko je ko. Razumije? Ajde. Ja. Valja. Valja, valja. Šta god ljudima treba da ih uveseli, usreći, zabavi, ja im to i dam. Jel' tako? Jesu. Voli ti ringišulj, voli ti vizalo, voli ti kekla. Voli, brate, da vidim sretna lica. Da ugodim svima. Taka sam čovjek. Jesu. Ja. E, pa ja polako da krenem. Gdje ćeš, polako. Kako ćeš možda granice, a? Daj onu mapu. Znaš da imaš barikade svuda. Vidi. Prolazit ćeš, plaćat oružju. Evo, ovdje na Međeđoj šapi. Tu ćeš reći da te poslao Simo. I daćeš im jedno 100 komada jaja, 5-6 pilića i 10 kokoša. Onda ideš... Čekaj, Bolan Švabo, šta pričaš ti? Kaka jaja? Jaja su ti meci, pilići, pištolji, a kokoši automati, razumiješ? Jel' vidiš, jel' vidiš? Ajde, Jesko, ajde, reci. Evo. A nije, ma, ne moram. Tu reci, ja te poslao Hasan, upamti, Hasan. I daj, ja, daj isto, 150. Onda ideš ovdje i ovdje, vidiš. E, tu reci Stipe i daj malo više, 120-20. Oni drže veću dionicu puta. Pazi, tu imaš neku dvojicu švaba, neki
ko fol, vojni instruktori, jebeni igrači, tu se čuvaj. Eto ti. Ovaj eksploziv, to sačuvaj ako ti će zafali. Možda kod Janeza, na granici s Italije. Mučka! Ježi ba! Očelo! Mag ich den Kerl nicht. Am besten wir legen ihn gleich um. Guck dir den Truck an, das ist ein Mercedes-Benz 1213. Mercedes-Benz? Na und, was soll's? Ja, ja, gut. Das war der Truck des Jahres 1979. Mein Bruder und ich werden auch einen roten Mercedes-Benz 1213. Ich kann den nicht umlegen. Hey Hans, was ist mit dir los? Jemand, der einen roten Mercedes-Benz 1213 fährt, den kann ich nicht umlegen. Okay, dann leg ich ihn um. Wenn du ihn umlegst, lege ich dich um. Okay. Hey, Mercedes-Benz, die besten Kamionen, die besten. Ja, ja, Mercedes. Ja, ja. Oh, Franz Beckenbauer, auf Wiedersehen, Vozdra. Hoćeš vode? A? Možda se opereš na česmi? Jel ti muka? Jeste, muka mi. Dosta mi je svega, hoću samo da se izvučem iz ovog sranja. Pa nemoj ništa da brineš. Evo, za dva sata smo na granici. Hoću kući. Strah mi, zima mi je. I hoću nazad. Pa nema sad nazad. Nema kud nazad. Lijepo smo se dogovorili, nemoj sad. Obećat ću ti. E, to, vala, neće moći. Nema teorije.
Ako treba, kidnapovat ću te i odveste na silu. E! Ajde, bogate. Pa znaš ti kako se kod nas kaže? Ako se ne poubijaju, nisu se ni volili. Ratko. A. Piški mi se. Opet? Pa ne možeš izdržati do Italije. Blizu smo. Močnejša ritka, a? Ja, pa res. Poglej, poglej ga. Ha, sem Norc. Normalen. Norc. Seljak. Jebe mu mater. Grijemo, vojska ne stopada. Hitro, hitro! Gdje grijemo, dajmo, dajmo! Grijemo, ajde, ajde, ajde! Dajmo! Dajmo! Dajmo, dajmo! Thank you.
znam i ja. Sei piena dolce vita. Moguće. Šuti, Bona, ne pitaj. Ljubav je to, znaš. Moram nešto da ti kažem. Mali Ratko je crne boje kože. Meni sve jedno, ne pravim pitanje. Meni boja ništa ne znači. Thank you.